drage dame i drage preduzetnice, meni je veoma drago što se danas vidimo i što mogu da vam čestitam na tome što ste preduzetnice i na tome što ste od nas dobiti subvenciju za razvoj svog posla. Ja ću reći neke podatke, iako ste čuli od Nenada da je ovo drugi konkurs, da mi razmatramo mnoge ideje kako podstaći ljudi da se bave preduzetničkim duhom i da napreduju u svom poslu, da dođu do samozapošljavanja, do porasta zapošljavanja u svojim malim preduzetničkim radnjama ili kompanijama. I ovo jeste jedan od načina da sektorski podržimo zapošljavanje. Dakle, javni poziv za žensko preduzetništvo traje od 3. do 23. 1. ove godine i konkurisalo je 57 žena preduzetnica, od toga je 41 ispunila uslove konkursa, a od toga smo mi 24 projekta podržali bespovratnim sredstvima, ukupne vrednosti od 5 miliona dinara i moram da kažem da smo to zajednički sa po 2,5 miliona dinara finansirali mi iz grada Pirota i kabinet ministra za ravnomerni regionalni razvoj, to treba istići i zahvaliti se ovom ministarstvu. Sredstva su uglavnom odobrena za nabavku opreme, a potom i za nabavku repromaterijala, za neka softverska rešenja ili za ulaganje u poslovni prostor i poslovnu infrastrukturu. Negde oko 250.000 dinara je prosečno davanje bespovratno po jednom konkursu, a delatnosti su bile potpuno raznolike. 2023. godine, pred kraj godine, smo imali 2,5 miliona dinara i podržali 11 preduzetnica. Treba još reći zbog javnosti da mi pripremamo i nove mere, dakle, ubrzo ćemo u martu objaviti konkurs za subvencionisane kredite za privredu. Ovaj konkurs ima dosta veliko interesovanje, biće odvojeno 3 miliona dinara, kao što znate, subvencionišemo kamate za kredite koji se podižu za osnovna sredstva, za obrtna sredstva. Kažem, interesovanje za tu meru je dosta veliko. U martu ćemo ponovo raspisati konkurs za grantove sa Helpom. Budžet će ovog puta biti 30.000 eura. Da podsjetim, to je ovo 17. put, da smo od 2005. godine počeli sa Helpom i da ima već preko 500 i više podržanih aktivnosti. Onda ćemo u aprilu raspisati konkurs za javne radove, što je takođe već uobičajeni konkurs. Dobit ćemo 6 miliona dinara. Takođe u aprilu konkurs za stručnu praksu, gde takođe pomožemo mladim ljudima koji završe školu, fakultete, da dođu do svog prvog posla. Budžet koji je predviđen za ovu meru ove godine 7 miliona dinara, a onda idu obuke na radno mesto, odnosno karijerno vođenje i savjetovanje, gde je budžet 2 miliona dinara, onda konkurs za samozapošljavanje, gde je budžet 9,9, odnosno skoro 10 miliona dinara, što je takođe veoma važan konkurs i dosta interesovanja ima. I posle toga u augustu nas očekuje subvencija za umetničke i stare zanate. To je takođe konkurs koji je novina za grad Pirot. Mislim da malo gradova u Srbiji imaju konkurs za žensko preduzetništvo i konkurs za umetničke i stare zanate. I tu će takođe biti obezbeđeno nekde oko 1,5 miliona dinara i podržat ćemo preduzetnike koji se bave umetničkim i starim zanatima.